Evo ga, Ake, čovjek sa srce dva se spremio. Krećemo. Krećemo. Put Moskva. 5, 20, pola 6. Krećemo, Travnik. Laganica. Uživač. Prve pauze, posle 120 km. Dok Ake malo nauči ovo, ovdje da skida, moram da mu pomažem sad. Ali je bila baš ona voz, sigurne ruke. Sve umereno, sve laganica, evo, tu je oprema, tu je sve. Oprema je tu. Malo je bilo, se žije, jutro sam je sad ovako, dolazi temperatura na svoje. Pijemo kafu i ne stavimo do Sarajeva. Poslat ćemo malo u Sarajevu pauzu i do Travnika. U lijepom, starom Visegradu, jel? Kada su nam prsa? Četiri dan ključa. Za jednost. Znači, mi se moramo krenuti pa to. Gdje nešto mi nije? Da smije, da smije. Da Dana kamenica, šetat će talište dole da vidiš ko se jednom napije vode sa baš čaršije, znaš ono, idemo da pijemo one vode i može? Može.
legendu. I evo nas stigli u sada, evo gledamo. Opet na 100 stepenim kožu, sve. Jutro se bio smrzao, sad ga i koš. Jake kraj. Sad će morati. I košulju, i trener, i kožnu. Ja sam godiš, ja dobro zemljava nečice. Ne, nego ne tako. Raja Sarajeva, baš mi skoraš. Ajmo, očeo se neko uslika Zambije, Varkije, odmah bude pašica. Turisti, sve neke lepotice. Čakaj, gledaj. Moramo se slike dolazi. Evo, ja ću se prvo. Čevabđinice, hođić. Čevabđina, hođić. Hvala kod on zove da Sarajevsku. Kaže, jedno malo, nije strašno. Nije opast, jednom malo. Izme treću tu, jel? Za početak. Dobro. Problem, jogurt. Baš. Za paket. Stigli. Desetke. Ja sam rekao 10, ja? Ali ima 10, ček da ima. Moram jedan. Valjda ima. Svi, šti, ti su. Pa da se probam. Ajde, probam. Evo, reši je u džamiju da krene, konač. Ajde, ajde. To ćemo. Ajde, ajde. Hvala je vrijeme, dosta. Dosta. Dosta je bilo. Jeste. Greš, greš tu. U tome. Ajde, kjela. Vama ćemo najti prvo. Ja sam ti glavni imam ovdje ga. Se napijemo ovdje djelom. Daj.
moto skup Travnik. Znači, strogo moto skup uz gredu. Potrefio se baš moto skup danas, kad je baš
Sve to dobro, ali vi ne jedete ništa, ovo se ovo kad zvoli vaći. Odaj šalom, nek progovori. Ne, brže od zimata. Ja ne gledam tebe ko jedeš, ja opravim me ti ko se javim. Ajde. Jo, jedu, jo, jo, jo. Moramo lako izbadat. Ne, ne. Evo ga. Da nije ova? Evo ga. Da, jedan izjev ovako za ovo, gde idemo? Šta reći? Centar lepote. Imaćeš gore. Bo. Centar lepote, ovdje. Imaćeš gore ovaj slikanja više nego gore. Evo, ćemo, vodi nas prijatelj gore da vidimo taj teren gore. Izvorsku vodu da zafatimo i... Kuda idemo? Tamo, ja putem. Pa ti krenemo ovdje. Evo lovačka kuća, šetamo visinama novog travnika. Obilazimo stare terene. Naše lijepe Bosne, jel? Šefkija. Malo se ženje, malo se ženje. Jake nosi pivo sa sobom, neće bez piva ni da krene. To je gorivo moje. Nastavljamo. Infuzije. Valja se malo sad. Pa vidiš, jebi ga tu već. Evo je svaka šuma. Ova jelovina, bukovina, raj, grab. Pa je pravi. Jaš. A izrešeno. Breža. Ovačka kuća. Nastavlja se društvo staro. Aj zaboli me, bi ga volio da ne dovolio da oće pjaniko magara. Evo da je. Meni je fajka. Fajka ne smašta govoriti. Nije, kad je pijan veseljak, našo rasterećenje ne piše o... Ne znam. Joj, gazda, opasno se s tom igračkom. Original harmonik i ton, jedino ton, ali dobar ton, dovoljno. Da li će ni među širtetima, da li će ni među širtetima, kao među studio, znači malo obilaze cirka, malo šećeras po tu, sutra palimo, vozimo, sutra 420 km. Evo ga, brzog tempa, brzog tempa. Esko malo nervozno pričao poslu, ali dobro, bit će sve okej. Okay. Jesi, jesmo bili sinoć, preksinoć. Ne, jesmo. Bili smo vikendica, tamo pecali, da, evo. Vozili, šetnje. Ime društvo. Sad ješ malo predah, posle vrelog dana, da su osveženje i idemo da odmaramo da sutra vozimo.
čas. Odosmo mi polako. Izvini, moramo ovako. Vidimo se, hvala brate. Ko Bog da, hajde pa i ti da dođe. Spada. Vidimo se ko Bog da im će, čujemo se. Ćao.